Šta je bilo, Ilija? Ništa. Tek će biti. Hoćeš mi reći zašto su te zvali? Zbog njega. Zbog njega? Si rekao? Jedan gadan i opasan čovjek. Milicija ga drži na oko već duže vreme. Mene su zvali da pitaju šta radi. S kim se druži, koga podsjećuje. S kim si razgovarao? S jednim inspektorom. A ti on rekao da je opasan? Nije. Otkud onda znaš da jeste? Kad se milicija interesovala za dobrog i poštenog čovjeka. Pa ništa. Čim se vrati, daćemo mu otkaz, nek se pakuje, vrati, pa neka ide. Ma rekao sam ja to inspektoru, samo veli da ne dižem galamu i ne pravim gužvu. Veli, on je kod njih samo pod indicijama. Mora da je on tamo u Francuskoj radi nešto protiv naše države. Taj je običan kriminalac, pa oni bi ga već ščepali. Jesi rekao inspektoru da si srčani bolesnik? Pa ti nisi normalna. Pa nisu li mene zvali na lekarski pregled? Koliko mi imamo na štednoj knjižici? A odakle nam? A znaš li ti koliko on ima? Radio je 20 godina u inostranstvu. Pa koliko sam ja dugo radio? Ceo život. Tamo se dobro plaća. Gde je to tamo? Pa ti misliš da je ovo radom zarađeno? Francuzi plaćaju naše krpiguca dolje. Taman smo jednu brigu skinuli s vrata, druga nam se natovarila. Naša je čerka pre 5 godina završila za zubnog lekara. Sada ne može da se zaposli. Narod krezub, svaki ima 2 zuba u glavi, a za lekara nema posla. Glavno da za 100.000 političara ima posla, za njih ima posla. A šta to pričaš? Ti misliš da deca od Budžovana čekaju na posao? Pa njima prvo obezbede zaposlenje, pa ih posle rađaju. Molim vas, druga Drašića, a druži inspektore, ovdje je Ilija Čvorović. Ja sam video podstanara pre 2 sata na Dorćolu. Njih petoro razvili su neke planove, to je bio organizovan sastanak. Molim, pa slučajno sam tu da prolazio pa sam video. Molim vas, rekao sam vam da se smiri. Budite bez brige, druže Čvorović. Doviđenja. Jebe se njemu što ovaj stanuje u mojoj kući. Bez brige, bez brige. Smiri se, Ilija. Ovi zlikovci vršili ispred nosa, on samo ponavlja. Bez brige, bez brige, bez brige. Slušaj ti, živeo sam kao pošten čovjek i umreću kao pošten. Treba sutra ime da mi se vuče u novinama kad se dozna da iz ove kuće rušio državu. Na mene prstom dupere ovako. Ilija. Da je meni sumljivo što se čovjek kupa. Bili su na bazenu samo radi dogovora. On im je naredio sve. Njegova švaleta je otišla na aerodrom pa za London. Prošla je miliciju i carinu bez kontrole, a zato su mene uhvatili i pitali zašto slikam na aerodromu. Ja sam im sumljiv. Razbojnici prolaze, a mene hvataju. Ja sam u ovom društvu uvek bio sumljiv. On razgrano mreže na sve strane. Ovaj što otvara palačinkarnicu u našoj ulici, njegov čovjek. Oni će pokušati da me likvidiraju. Kako da te likvidiraju? Da me ubiju. Da te ubiju? Držat će mi kuću pod prismotrom. Čini mi se da su se malo zajebali. Njega su za sve spremali, izuzev za mene. E pa, nosit ćemo se, prijatelju moj, pa ko kome dođe glave. Nisam ni ja sam na ovom svetu. Uro. Čekaj, umjesto da si došao, razumeš da smo se organizovali. Pa ima naš Švorovića, majku mu jebem da razmucamo ta govna. A ne, ti rešio, sam vodi svoj rat protiv imperialističke bande. 2 sata kasnije naučnik objašnjava plan Vinče, a ovaj naš samo sluša i pamti. On je naučen u špijunsko-terorističkim centrima da sve pamti. Ovdje ću otvoriti balkon, tako da zimi imam sunce. To nije vikendica, to je dvorac. Dvorac od 60 kvadrata.
Vi kapitalisti to nazivate dvorcem. Ode vinča u vazduh, e, tako se to radi. A gosti? Pa tu su i neki gosti. Jeste. Oni sve rade javno da ne bi izgledalo tajno. Kad su dobro proučili plan, profesor ga baca u reku. Kao praznu kutiju duvana. Svi imaju švalerke. Svi. Kad izdaju žene što ne bi i zemlju. A ko to plaća? Ručak na vodi, veče u operi. Cija, snajka, cija. Upropastili su pola sveta. Usput razgovaraju sa seljacima. Danice, zašto razgovaraju sa seljacima? Pa pitaju gde ima fazana. Danice, Danice. Razgovaraju sa seljacima kako je raspoloženje u narodu. Idemo dalje. Ovo su neki čobani budale. Koga tražiš? Amelio Davidović. Ulica Seldar Jole. Mora jebe bliti majku. Sad ću ti ja pokazati. Neću vas pobiti samo ako se jedan pojavi u dvorištu. Okrećite Beograd! Okrećite Beograd! Okrećite Beograd! Kako ćeš sad ostati u Njujorku? Koliko budem potreban sinu, ne u bolnici. Znači do kraja života. I ostani. Nemoj više da me uznemiriš. Nemoj da me zoveš, nemoj da mi se javljaš. Vi ne znate šta ste nam učinili, jel ne znate? Ne, ne znam. E onda ću ja da ti kažem. Ja se tebe i tvoji ne bojim. Život si nam upropastio, kuću si nam uništio, ili ja je zbog tebe ostao bez posla. Čerka se ne javlja, ti si je nagovorio da nas napusti, u dugovima smo dovde! Jesi li govorio da je ekonomija dovedena do ivice propasti? Da se jedna garnitura ljudi zaduživala tamo na zapadu iz čistog luksuza. Kako će nam unuci pljuvati u slike, sinovi neće smeti, će mu biti još živi. Kako je dvostruki moral doveden do ivice savršenstva? Kako se mlad svet pita samo onda kad za nešto odgovara? Čekaj. I to te pogrešno orijentisalo, zavuto si u gustu šumu gde su te sačekali strani agenti koji vršljaju po našoj zemlji. To su sve Englezi organizori. Dojavili Amerikancima, Amerikanci te sačekali u Parizu i uvukli u podzemlje. Jer tako bilo? Jeste. A bio si mlad, prirodno je, hoćeš da jedeš, hoćeš da jebeš, a to košta, brate, pa onda droga. Gospodine Čvor. Mene. Ako se sete na dan bezbednosti, sete se, ako se ne sete, nikom ništa. To je bila moja dužnost da radim. Najveće zadovoljstvo biće mi misao da sam jednog čoveka izveo na pravi put. Ostao bih sa vama, ali ne mogu doći, vaš brat, on bi me ubio. Gospodine Čvoroviću, želim vam sve najbolje.